Tokom prošle nedelje lekari i medicinsko osoblje koji rade u COVID ambulanti u ATD-u svakodnevno su pregledali oko 150 pacijenata. Nedelju dana kasnije broj pacijenata koji su dolazili na pregled se naglo uvećao, pa su lekari u toku jednog dana obavili i do 250 pregleda. Prema podacima zaposlenih u Domu zdravlja, samo u toku jednog dana obavljeno je preko 100 testiranja pacijenata gde postoji sumnja na zarazu koronavirusom, tako da je došlo do trenutne nestašice PCR testa. Taj problem je vrlo brzo rešen i sada ima dovoljno testova. Mi smo testirali otprilike 100 ljudi dnevno, a onda se u ponedeljak odjedan put pojavilo 250 ljudi. Epidemija, ne možemo da budemo sigurni. Toga dana je bilo manje testova, ja sam kontaktirao odmah vladu Republike Srbije i odmah Institut za javno zdravlje koji nas snabdeva testovima, tako da je već sutra nam stigla odgovarajuća količina, tako da imamo sasvim dovoljno testova, imamo uveravanje iz vlade da će biti testova, koliko tražimo, toliko dobijemo, ako mi verujete. Znači, dobijamo sad mi institut 300 testova dnevno, koliko nam je potrebno. Pacijenti kod kojih nisu utvrđeni simptomi COVID-19, a koji su imali kontakt sa zaraženim osobama, neće biti testirani u ambulanti za respiratorne infekcije i febrilna stanja u ATD-u. Oni mogu da obave komercijalno testiranje u Institutu za javno zdravlje u Kragujevcu. Imamo jedan problem. Objavljeno je da mogu da rade u Domu zdravlja testove komercijalno oni koji plaćaju, ipak će to morati se čuju sa Institutom za javno zdravlje. Znate zbog čega? Ove podloge za testove dobijamo iz laboratorije Vatreno oko, a ova laboratorija ne radi komercijalne testove. Tako da za sada u Domu zdravlja ne može komercijalna dobave, potrebno je da idu u Institut za javno zdravlje. U COVID ambulanti za respiratorne infekcije i febrilna stanja Doma zdravlja apeluju na sugrađane da bez preke potrebe ne dolaze u ovu ambulantu. To znači da ukoliko nemaju simptome koji ukazuju na zarazu koronavirusom, bol u grlu i plućima, kašalj, temperaturu, gubitak daha, čula mirisa i ukusa, ne bi trebalo da dolaze u ovu ambulantu. Ukoliko je bilo kontakata sa zaraženim osobama, potrebna je izolacija i konsultacija o daljem ponašanju sa izabranim lekarom putem telefona.